Ajmo da prosimo za cigare. Raspala kurvetina, jedva čekam da ustane Zvezdan, da mu ja objasnim ko je to. To je najveći šljam koji je ušao u Zadrugu 6. Najveći šljam koji je iskoristio ime tragedije. Ime pobednice bivše i njenu tragediju da uđe u nisko budžetni reality bar, da se s dvojicom izjebava za par sati s dvojicom pola dana. Da uđe ovde, da flertuje sa mnom, da je ja za dan odjebem i da sada, da na rođendanu sedne odmah pored njega, da tamo dolazi, da puši Mikijeve opuške, da sinoć, jao, ja sam mislila se ti Zvijezdan zoveš, ja te zovem sve vrijeme Zvijezdan. A on... Ja sam mislila generalno za cigare, znaš ti koliko ljudi, brate, oni se ponižavaju. A on od svih, da kada sam ja optužen, da sam nagovorio da joj uzmu posteljinu, od svih on joj daje posteljinu. Sad ću ja njega da odvedem sa strane, čim ustane da mu kažem. To je najveći šljam koji je ušao u Zadrugu. Boli njega k***a sve. Moguće da... Opet ćeš isto sranje da nam... Šivano? Da. Ma jok, bre, uroša, bre, neću, bre, u vezu, nego malo mi fali ovako nežno se... Moguće da je veruješ opet. Ma kome, bre, ti naravno, ja neću da uđem u vezu, bre. Ovako mi malo mi dosadno, fali me nežnost. Ja ću govorima da je polim. Daj, bre, uroša, ovde ne postoji ni jedna devojka za koju bi mogla da stanem i da kažem ovo je moja devojka. To je isto jedan od većih foliranata. Jasno, nego mi fali, brate, malo nežnosti, malo mi tako mažanja, češkanja i toga. Boli me k***o, hoće, na slanik, ko neće, ne mora i... Slanik. Pa jes, boli me k***o. Fali mi malo nežnosti, toga ne mogu, inače ne pada mi na pamet. S kim bre da uđem u vezu, gde? Ovde je smrt, uću u bilo kakav odnos, a kamo nešto. Ti normalno, viš da se ja... Se zaljubiš, ali nešto će. Ja se sklanjam, bro, ljudi, ja se ne družim, bre, nisak. Viš da se ne družim, da sedim sama, pijem kafu, da idem da treniram. Ode malo, popričam sa njima i to ti je moj ceo odnos i tako će biti do kraja.